Odrasla sam u gradu i kao mala sam veoma retko i veoma kratko dolazila ovde. Međutim, kada sam već kao odrasla žena počela da dolazim, odjednom mi se učinilo kao da sam oduvek ovde bila i da ja nigde drugde ne treba da idem. Ovde vazduh miriše na slobodu i sve što uradite ovde je slobodno. Sloboda se uvek plaća. Ovde se plaća manjkom komfora, ali to je cena koju veoma rado plaćam za sve ono što mogu ovde da sebi priuštim. Nikada ne razmišljam o tome da nemam toplu vodu, da nemam struju u kući, da me možda se desi da me ubode neki insekt ili da se ožarim na koprivu, da sretnem neku zmiju ili divlju životinju. Kad mislim na planinu, nikad ne mislim na ono što ovde nemam, nego uvek mislim na ono što mi ona pruža. A pruža mi miris slobode u vazduhu, pruža mi čistu vodu koja se ovde pije bukvalno na svakom izvoru i na svakom potoku. Pruža mi neograničeno polje kretanja, da slobodno idem u bilo kom pravcu, svaka šuma i svaka livada je moja. Nekada su nas učili da je priroda zapravo nešto opasno i preteće, da čovek stalno mora se bori protiv prirode, da se od nje sklanja, da je pobeđuje čak na neki način i zapravo je stvaran privid da mi moramo što više bežati u ljudsko društvo, u zaklonjene gradske getoje gde nam je u svakom trenutku obezbeđeno sve što nam treba, gde ne treba se plašimo od groma, gde ne treba da se bojimo šta ćemo jesti, što je zapravo potpuno izvrnuta slika po onome što ja znam i što pokušavam da živim. Naprotiv, priroda je jedna velika bašta i više od toga priroda je majka koja nas je stvorila, koja za nas brine i koja nam u svakom trenutku pruža upravo ono što nam je najpotrebnije, najpre u hrani, a potom i u svemu ostalome. Ako dođete da živite u planini, onda ćete videti kako se smenjuju godišnje mene, kako neke biljke se pojavljuju u određenom trenutku, kako stasaju, kako nose plod i kako polako nestaju i da se to dešava upravo u trenutku kada je živim bićima, životinjama, pre svega upravo potrebno to što one u tom trenutku nude. Naše je samo da hodamo i da posmatramo šta se dešava i da uzimamo onoliko koliko nam treba.
Grad nudi zapravo veoma malo mogućnosti za slobodan izbor i za slobodan i zdrav život. U gradu imam samo jednu česmu sa hlorisanom vodom, imam 2 mesta na kojima nabavljam zdravu hranu. Kad izađem na ulicu imam samo 3 pravca u koje mogu da se okrenem i da se uputim, a ovde je prostor zapravo neograničen. U gradu morate puno da radite poslove koje vam uvek ne prijaju da biste zaradili dovoljno novca, da biste u apotekama kupili neke od čudesnih preparata izrađenih od organski gajenog lekovitog bilja za koje proizvođači tvrde da će vam poboljšati zdravlje, raspoloženje, smanjiti stres i tako dalje. Međutim, kad dođete u prirodu, kada prevaziđete svoje strahove, predrasude, želje za posjedovanjem, vi dolazite u prirodnu komunikaciju sa svojim okruženjem i počnete da prepoznajete da se ovde zapravo sve što vam treba za zdravlje, lepotu i ishranu nalazi pod vašim nogama potpuno besplatno i da vas sve što vam je potrebno čeka bukvalno na svakom koraku, čak i tamo gde ga ne očekujete. Ovde je svaka trava, hrana ili lek, ovde je svaka voda kozmetički preparat, ovde je svaki izvor mesto gde se čovjek pročišćuje, ovde je svaki udah zapravo udah slobode kojim se šire vaši unutrašnji vidici i samopouzdanje. Prosto ovde ne mogu da se setim svojih strahova koje nekako osjećam u gradu. Nije mi jasno zašto se ponekad tamo osjećam da imam manje samopouzdanja, zašto sumnjam da ću nešto uspeti da uradim što bih želela. Odavde gledano sve izgleda nekako jednostavno, lako i samo po sebi razumljivo. Ovdje se čovjek opominje da sve ne izlazi iz njegove glave, nego naprotiv da snaga koju crpe uvek potiče iz zemlje i iz njegovog okruženja. Ovde je čovjek u nesputanom dodiru sa elementima, sa svim prirodnim elementima, počev od zemlje po kojoj gazimo bosim nogama. U dodiru je sa vodom koja teče ovde bukvalno na sve strane i izvire na svakome ćošku. Diše punim plućima vazduh koji slobodno struji
niz planinu, niz reku, uz reku. Noću gledamo široko nebo sa bezbrojem zvezda kakve se ne mogu videti ni blizu grada, kamoli u gradu. Uživamo u punom mesecu koji pretvara livade u vilinska igrališta, ja bih rekla. Sve se to nekako kovitla, meša i sjedinjuje sa nama. U nekom trenutku čovjek počne potpuno prirodno da se harmonizuje sa svime što ga okružuje i počinje se ponaša potpuno normalno. Posle 15 dana ovde izlučite iz sebe sav gradski stres, sav nemir i onda uđete potpuno u prirodan ritam i onda ne vodite više računa ni o tome koliko je sati, sve vam je jasno. Ay, bak.